Dobro jutro, drugari, nadam se da ste dobro. Ja sam resila? Bože, šta mi je? Epa, dragi moji, ja sam rešila da započnem novi vlog i da se vratim malo u to snimanje. Ako ne mogu barem da snimam tematske videe, da vidimo kako će to ispasti sa vlogom. Ja se spremam, idem da radim nuktiće, pošto su ovi, jel te, zreli za korekciju. A nakon toga idem na posao, tako da verovatno ću nositi kameru, vidjet ću. Razmišljam se da obujem nove patike. Kupila sam Air Force one roze, ali je vreme stvarno diskutabilno napolju. Ne znam što ću raditi, vidjet ću, javljam vam se u nekom sljedećem kadru, odnosno kada budem spremna i budem bila gotova. I evo me društvo, obukla sam se, ništa specijalno, farmerke majica i imam još sat vremena do noktiju. Sada bi trebalo da odem da doručkujem, tako da ću to sljedeće uraditi, pa ću vam se javiti malo kasnije. Samo moram da vam snimim pogled s moje terase, zato što kako kreće ovo lepo vreme, pogled je sve lepši i lepši i ja... Obožavam tu da provodim vreme, a najmanje ga provodim zato što, jel te, nemam slobodnog vremena. Tako da terase i ja se baš slabo družimo, ali je pogled ljudi, a ne stvaram. Znate li koliko je lep? Mislim, ne stvaram. Kako za koga, ali za mene jeste. Društvo, evo me, napokon sam stigla kući, ali me čeka brdo obaveza. U nedelju bi trebalo da idem do Stop Shopa, do Požareca, da vidim tamo neke stvarčice, ali o tom potom vidit ćemo. U subotu vas definitivno vodim sa mnom, jer dolazi Tropical Band, jel te, i u ovom Petrovcu nešto zanimljivo da se desi, tako da eto i to vam snimam. Vidimo se u nekom narednom kadru, a ja sada idem da se sredim, da se malo odmorim od posla, pa ću vidjeti šta ću vam naredno snimati. Trenutno stanje. Peglanje u dvoje. Da snimam. Vidjela što da se snimam. I dobro jutro, ljudi, nadam se da ste dobro. Ja sam se, kao što vidite, spremila i idem na posao. Danas je subota, veoma, veoma, veoma kišan dan, što me uopšte ne raduje iz razloga što sam večeras želila da se malo odmorim, da uživam u današnjem danu, pošto radim kraće i da iskoristim to slobodno vreme na pametan način, ali kao što vidite, ne da mi se uopšte. Tako da vidjet ću šta ćemo danas raditi. Stiže Vladica, trebalo bi da idemo negdje na ručak, vodimo sa nama. A ja bih morala da požurim jer ću zakasniti na posao i vidimo se u nekom narednom kadru. Što se tiče mog outfita, obukla sam XOXO kod prsluk, neku košeljicu, mislim da je mamina. Ovo je neki random kajšić, XOXO kod farmerke. Da, i dole roze papuče. Šalim se. Dole ću obuti superstar bele. I eto, spremna sam. Bukvalno pomislili da si ti snimatelj rođendan. Da, sa ovolitskom kamerom.
Danas smo u fokusu. Živio. Da misli da je puno? Ja ne znam stvarno kako ljudi snimaju kad je puno. Jer stvarno malo debilno delo je kad ovako držiš kameru, znaš? Jer ljudi vide samo ovo, a ti kao držiš kameru i kao jako je čudno. No, nebitno. Evo nas u restorančiću, došli smo na klopicu da ručamo malo, pa ćemo vidjeti šta ćemo da radimo posle. Jelena bi išla na koncert, Vladimir bi gledao finale Ligi šampiona, tako da... Nije to to. Pa da, od prilike. A nešto između ako se desi, naravno snimit ćemo vam. Podušnjake imam ja. Baš smo umorni. Mnogo smo radili ovih dana i zaslužili smo malo da uživamo. Ajde, ćao. Došli u novi kadar. Tralala, nije me dugo bilo, jel? Čitavih par sekundi. Danas je subota, da, subota. Došao je Vladimir, donio mi je Ajkos. Ko ne zna šta je Ajkos? I bolje da ne zna šta je. Realno, ne trebamo to u životu. Ali, idemo malo do grada. Ništa nešto specijalno, sestra, on i ja. Moja sestra ne voli da se snima, tako da će to biti baš ono problematično, ali eto šta da se radi. Tako da ne znam koliko ću tamo snimati, ali eto čisto da se javim kad sam ovako lepa, sređena. Malo da me vidite i u tom izdanju, nadam se da vam se dopada make-upić by me, jel te? I obožavam ovaj Lum sjaj, odličan je, stvarno jako, jako dobar. U pitanju je ovaj, samo što se meni sve ovo izbrisalo. Najsvetliji Lumsov sjaj, nećete pogrešiti ekstra stvarno. Čim malo duže ne snimam, ja se sva pogubim i sva sam nešto zbunjiva, ali dobro, nadam se da mi nećete zameriti. Ljubim vas puno i vidimo se u nekom narednom kadru. Slikamo. Ne znam. Opred toga ćemo da se snimamo. To mi uvek radi. Da si vidio. Oh my god.